Kao što sam već najavila, u nastavku razgovaramo o baletu. Imaćemo prilike da uživamo zaista 19. u Kruševačkom pozorištu u javnom času baletske škole Felicita. Tim povodom moja gošća ovog jutra, Ana Petrović-Stagirova. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, dobro vas našli. Hvala na pozivu. Evo, imat ćemo prilike 19. kao što sam već kazala, da uživamo u baletu naših, pa može se reći, najmlađih balerina, ali onih nešto starijih. Šta je to što ste pripremili i kada se to tačno organizuje? Sa početkom u 17 časova mi nastupamo u Kruševačkom pozorištu sa balerinicama uzrasta od 3 do 12 godina. Devojčice su se vredno spremali, tako da očekujemo da će uživati u svom nastupu, jer svakako postoje trema pred svaki nastup, ali kad izađete na binu, tu prosto sve se prekida i samo deca razmišlja o koreografijama. Ove godine imamo dve grupice početne, od 3 do 5 godina, kojim je ovo debi, tako da držimo im palčeve da oni sa što manje treme nastupe. Znate, deca su deca, tako da nikad ne zna šta će moći da se ostvari na bini, da li je to ono što smo mi vežbali ili to je neka vrsta njihove improvizacije. Tako je. Ali svakako budu preslatke, prelepe u svojim divnim kostimićima, sa željem da oduševe pre svega roditelje, pa onda i publiku. Ulaz je slobodan, tako da pozivamo sve naše sugrađane koje žele da vide prelepe devojčice na bini i uživaju u umetnosti, da dođu 19. u 17 časova u pozorište grada Kruševca. Mi smo negde imali prilike i da zavirimo malo u to šta nas očekuje. Već Vrnjačka Banja je imala prilike da uživa u vašim koreografijama i nastupima. Kako je to sve prošlo? Da, u prepunom bioskopu Vrnjačke Banje smo imali nastup 15. Devojčice su zaista lepo pokazali. To im je bilo vatreno krštenje, jel te? I oduševili su publiku, zaista. Dobro, desilo se naravno nekih situacija koje je nepredviđene, ali sve je tako bilo simpatično da je publika nam nije zamerila, nego je nas je otpratila divnim, velikim aplauzom, puno energije, ljubavi, tako da smo uživali, zaista. Bioskop je divna pozornica, ali svakako očekujemo mnogo više od nastupa u Kruševcu, jer kako nastupa plesni klub Felicita iz Kruševca i iz Vrnjačke Banje, takođe imamo naše gosti, to je kulturni centar u kome takođe ja predajem časove baleta. Ove godine to je biće zajednički naš nastup. Tu su već malo starije devojčice, devojčice koje su sada završavaju 7. i 8. razred osnovnih škola, tako da biće pripremljen program njihovom uzrastu. Opet biće interesantno i naravno na svakom koncertu ono što publika najviše voli i koja jedva čeka da vide taj defile, to je ta višnjica na vrhu torte koja je kruna našeg nastupa, u kome učestvuje celi studio i svi gosti, tako da u jednom trenutku na bini je prisutno skoro 100 deteta. To je tako grandiozno i masovno i prelepo izgleda. Ja sam se već i naježala u očekivanju toga i zaista to bude ono što najviše prije i najviše voli i deca. Čak u jednom trenutku sam željela da napravim neku promjenu i rekla sam pa ove godine bismo bez defileja, jer to je dodatno veliko angažovanje meni kao pedagoga i koreografa, jer treba tu masu od 100 deteta usmeriti u pravcu kojem treba to sve da se odigra. I onda su me prosto zamolili i deci i rode, molim vas Ana, šta god, samo nemojte defile da nam dirate. U redu. Da, nije se moglo odoleti tim željem. Nije moglo, da, jer pre svega smo ovdje zbog naše dece. Zbog njihovog rasta i razvoja, jer balet nije to samo ta lepota koju vi vidite. Balet trenira pre svega psihu i najbitniji naš mišić, a to je mozak. Jer upravo sve što mi radimo,
to je za tu stabilan razvoj, psihofizički razvoj naše dece i naravno. E sad, kazali ste da imate devojčice pa i dečake od 3 godine i onda već ih uvodite u taj svet baleta u tako ranom detinjem periodu. Koliko benefita zapravo donosi balet deci? Imamo tu dobro držanje, rekli ste, psiha se tu trenira. Zašto bi trebalo prosto dete usmeriti ukoliko ima talenta ili želje kod vas? Pa krenut ću od posljednjeg dela pitanja. Dakle, talent je samo 5% naših mogućnosti. Sve ostalo, red, rad i disciplina. Čak i deca koje nisu talentovane treba da dođu. Prva je stvar što mi radimo jednako kako desnom stranom tela, tako i levom. U tom slučaju nama se razvije jednako leva hemisfera mozga i desna hemisfera mozga. To je broj 1. Broj 2. Podstiče se koncentracija. To je ono što je teško ovim novim naraštajima. Mi pre 15 godina, da spomenem da mi ove godine punimo 15 godina postojanja i slavimo taj događaj na našem koncertu. Pre 15 godina kad smo mi krenuli, ta deca mnogo se razlikuju sa novim naraštajem dece. I upravo zbog toga je treba decu u mlađem uzrastu da se podstakne, da se bavi. Nove generacije imaju bukvalno sve na 5 sekundi u dostupu. Da li je to informacija, mobilni telefoni su uvijek prisutni, u našem uzrastu, mi smo trebali da odemo u biblioteku, da pročitamo knjigu, znači da se dodatno pomučimo. Ove generacije sve imaju na dohvat ruke. I onda njihova koncentracija vrlo kratko traje. Bukvalno u tom momentu oni brzo se zatvaraju u sebe. Tu je naš podsticaj da dece imaju fizičku aktivnost gde zahteva se da budu disciplinovane. Koncentracije mora biti na nivou da oni proprati tog časa. I ja uvijek kažem, balerina ne može da bude glupa osoba, jer u jednom momentu vi morate da znate gde se nalaze druga deca pored vas, broj 1. Šta vi treba da radite? Gde vam treba da bude okrenuta glava, a gde da vam se nalazi ruka? U kom pravcu vi krećete u prostoru? I to je sve se dešava u jednom sekundu. Pritom vi to morate da pratite tempo i muziku. Dakle, svestran razvoj mozga. Verujte mi da deca od 3 godine postižu mnogo dobre rezultate, samo što sad ovim generacijama malo treba više vremena i strpljenja. Sve se to postiče da kada dete mora da sačeka svoj red, da izađe na binu, opet mora biti skoncentrirano, da poštuje ljudi oko sebe. Praktično mi preuzimamo decu koje ne znaju da kažu hvala, koje ne znaju da se izvine, koje ne znaju da sačekaju svoj red. Tako da svestrano se radi sa decom. Otvoreno roditelje dođu i kažu, Ana, mi smo doveli decu da nama ih vas pitate. U redu, reku hvala na poverenju. Da, ali vi učite decu tim prvim plesnim koracima. Međutim, ono što treba svakako napomenuti jeste da imate mnogo uspeha u radu i da vaši đaci postižu uspehe i dalje u daljem školovanju kada je balet u pitanju, pa imate decu u srednjim školama. Tako je. Mogu sa ponosom da kažem da prethodna naša druga generacija je završila nižu baletsku školu sa 90% odličnih đaka. Samo 2 devojčice nama su bili sa vrlo dobrim uspehom. Sve ostala deca su imali uspeh 5-0. I sledeća je stvar da, opet kažem, mi probijemo granice. Prvo, taj procenat je jedinstven trenutno u školi. Dimitrije Parlić, mi smo iz Turina odeljenje, slobodno možemo da kažemo, naša saradnja traje 8 godina. Naše generacije su završile sa odličnim uspehom, to je broj 1. Broj 2 da je 4 đaka iz mog studija, što je jedinstveni sada moment, da upisala srednju baletsku školu. Od koga? Iz klasike naša učenica je bila prva na spisku, takođe iz savremenog baleta naša učenica je prva na spisku u upisu u
prvi razred srednje baletske škole. Opet kažem, 4 đaka iz jednog privatnog studija, iz neke unutrašnjosti, ipak Kruševac jeste carski grad, ali mi se smatramo unutrašnjošću, i da osvoje takve toliko visok stepen na upisu, to je zaista jedinstveni slučaj sada trenutno u školi. Takođe je, smatram da Kruševac ima vrlo retku mogućnost da u svom gradu pohađa časove baleta i da 2 puta godišnje putujemo za Pančevo u baletsku školu Dimitrije Parlić, gde polažemo naše ispite, i da dobiju po završetku 4 razreda državnu diplomu niže baletske škole. Ne može svaki grad da se pohvali takvom situacijom. Tako da je to retka mogućnost, i takođe i Vrnjička Banja, naravno. Sada imamo 3. generaciju, znači, to je 3. generacija koja sada ovih dana putuje za Pančeva da polaže ovaj 2. razred, i novi naraštaj, 4. generacija, putuje za Pančeva da upisuje baletsku školu. Zaista, to je veliki uspeh. Ja vam mnogo čestitam na tome. Vama sada predstoji raspust, ali svakako to je i znak da se malo porazmisli, da roditelji porazmisle o svojim budućim balerinama i da ih dovedu kod vas da probaju, je li tako? Tako je, tako je. Pre svega zbog psihofizičkog razvoja, jer jednako se razvija obe strane tela, to je mnogo značaj. Retko koji sport radi obostrano, da tako kažem. A takođe, bez obzira da li dete želi da nastave, da se bavi profesionalno baletom ili ne, to mnogo znači za dete. Pre svega ta disciplina, disciplinuje duh deteta. Recimo sada naše balerinice koje studiraju u srednjoj baletskoj školi, oni nastavnice me zovu i čude se, kaže, šta ste uradili toj deci? Mi tu decu ne moramo ništa da teramo da radi. Oni sami dolaze posle časova u salu da vežbaju. Upravo to je bitna stvar, da mi ih usmerimo u tome da se oni samostalno razviju. A to je trenutna najveća potrebnost naših dece, naše dece i naših roditelja. Ja imam divne roditelje i zahvaljujem se na toj saradnji koju mi trenutno imamo. Svaki naš razgovor bude toliko otvoren, sa toliko puno ljubavlje, i oni se posvećaju svoje deci, i ja se posvećujem njihove deci, i nalazimo neke rešenje uzajemne, sa uzajemnom saglasnošću mi nalazimo rešenje za različite vrste situacije, jer dešava se nepredviđene situacije za koje mi moramo brzo da nađemo rešenje. I tu su moji roditelji, roditelji mojih učenica, ja ih zovem moji roditelji, oni zaista mi pomažu, to je takva podrška i pomoć, zahvalna sam do neba njima za to, jer jedino tako, uzajemnom saradnjom, mi možemo da postignemo rezultate. Takođe, moram da napomenem da dečica, u stvari dečica, znam po sebi koliko je teško sebi naterati kao osobu da nešto uradi što ne voli. Mm-hmm. Svi mi imamo neki strah od nekih situacija, i upravo treba gledati otvorenih očiju ka tom strahu i ići ka njemu. I tako samo možemo da napredujemo. To me učim takođe i moje deco, jer moje nastavnice učili su meni tako. Mm-hmm. Tako da u zajednici, u zajedničkoj saradnji postižemo dobre rezultate. Ovo nisu samo rezultate moje. Ovo su pre svega rezultate moje dece, jer me čuju. Mm-hmm. Bitno je da me deca čuju. Čuju svoje roditelje. I onda već tako lepo idemo u istom pravcu. A to je najbitnije, da roditelji, deca i ja znamo ka čemu idemo. I to mnogo znači. I tako sam srećna zbog toga. I mi s uzbuđenjem iščekujemo taj javni čas da vidimo šta ste to sve pripremili. Još ja jednom ću podsjetiti. Dakle, 19. od 17 časova u Kruševačkom pozorištu. Tako je. Tako je. I svi su pozvani da dođu da pogledaju. Upravo to. Pozivamo sve koji je zainteresovan i koji želi da upiše svoje decu. Dođite, pogledajte naš konačni rezultat. Dobro. Ja kao pedagog uvijek očekujem još bolje, ali, Bože moj. Dobro, svakako ćemo mi to onako vrlo otvoreno pristupiti čitavoj toj priči. Hvala vam što ste bili gost ovog jutra. Hvala vama i želim vam ugodan dan i našim gledaocima.
neka ih sreće prate u životu. Hvala vama još jednom. Evo ja ću još jednom ponoviti, dakle, 19.17 časova Kruševačko pozorište, da podržimo naše balerinice. Ja sam imala prilike da vidim te lepe kostime i da vidim delić onoga što oni pripremaju. Nećete se pokajati, dakle, slobodan je ulaz, pa svi koji vole neka dođu i neka pogledaju.